I pozdrav ljudi, dobrodošli u video. Trenutno se nalazite na Zoran Tešić YouTube kanalu. Ja sam Vladimir, a nalazimo se na lokaciji blizu Loznice, jedno selo, a došli smo da snimamo jedan kamion, takozvani TAM 4000. Kao što možete vidjeti ovdje, to je ta mašina Frankenstein. Vozili smo se u nju malo prije, vidjet ćete kasnije snimke kako to sve izgleda. Vozač je lud, ali kamion je još luđi. Tako da uživajte u klipu, nadam se da će vam se svidjeti. Ako želite još nekih snimaka sa ovom mašinom, pretplatite se na YouTube kanal Zoran Tešić, pa se vidimo kasnije. Pozdrav! Ima ručnu, ima ručnu. A jo kako ona pa? Jo jebem ti život u piču. Šta je ovo jebem? Rađena generalna, jel? Ne pripadno. To je taj dajc. Ljudi moji, šta je ovo? Hoćemo polako. Gdje će do? Jebim ti! Au, ljudi moji!
Dajđa. Od otvori sva prvo za Šimeni. E, ljudi moji, idemo u smrt sad. Jel ne da propadnem dola? Da. Pa ne, to je dobro da ću. Može. Ne može više. Mora da digneš možda da zapreš. Dobro, dobro je, zabravo. Kad izdađe posle? Izdađe, škodno, ajde. Ne. Hvata na prvi zub, zato. Izdavat ćeš godno, ajde. Ne. Čekaj. Hvata na prvi zub, zato. Ovdje je meni. Nijemo ništa. Malo kvalitetno. Ajmo. Da se držim ja. Sam ja seo. Ovo je pitanje s kim si seo. Vitos, ne znam ni zašto, da se držim se za vrata, za ovo možda. Dup, pič, mat. Ajmo. Ja vidim njima neka. Gdješ dol? Prozama. Gdje smo mi sad došli? Dobro se prio! Ubijem ti budal! Duže petrunce! E, petrunce! Bravo, jedno! Ubijem ti budal! Duže petrunce! E, petrunce! Bravo, jedno! Odkazala i nođa, to nikom ništa. Au. A to je možda da si povukao ručnu. E, ljudi, sad nema ni kočnica. Pa ne, ima, ima, malo sam ja sad drugo. Šta da natukaš, pa nije na vas drugo? Pa ne na šta. A? Pa na ulje. Mešavi taj kod njega, mislim. Vidim, gola, da drži kočnicu. Ima bar ručna, ako ništa. Temperatura. Ne.
Imaš još nedelju sad? Jo, idem opet dom, jel? Ne idem, više ti dosta idem. Moram do drugi dana da se vozi. Malo, po selu. Gdje sad, kom? Da ga vratimo u garage. A jo, ljudi. Aj vrati ga dole da mora da snimim lijepo, znaš. Gledaj. Sad mi se je sredstvona. Nemoj, ostat će se. Bez šansi. Dosta ti jebem ti prvo. Ljudi moji. Takav auto, brate. Ljudi moji. Držaj te prcak. I obro se snimanju. Ilja, šta ti je pšno se? A nije sad ispod oka stoji tla. Ova... Ajde, ko je sljedeći da se provoza? Evo, Nikola. Ne, što da filma, date vam. Sedaj. Ne ja. Kad uđe dole u njivu, ja rekao pretoji. Ništa, sad se penjamo svi. Ja ne, sam za. Nora, te doj drugi dan lijepa, ne mogu sad, nemam snage više, izlomio sam za. A daj cima, jel? Sutra. Kako da nema? Jer sad sve, non stop smo uključili sve sva četiri. Ne, ne, prednjem, uključujem samo po potrebi, ali nema potrebe za njima. Lože, sve, sva četiri su bila uključena, čim je skrako ovako. A jok skrače, zato što lagam pozad, pa onda kad uhvatim malo tvrdog, on, cima. Pa šta je bilo da su uključena sva četiri i da mu je guma naduvana? Pa kad su uključena sva četiri, nije interesant. Ja mi su uključena sva četiri kad ide dozdo, rekao neko. Bože, pa majster to vozi, gleda, nije to... A, najžešće, povuče čovjek, bravo. Onda ti meni sve iz ruku. Pa nije zatvorio vrata. Nemoj da neka, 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 snimit ću ja to poslije sve. Uće mačka, evo je ti pojetim bajadere. Au, ljudi moji. Gdje pa će kožni interijer. Koliko stoji ovako? Jedno je 10 godina. Pa, Hitler ovog platinja. Ozbiljno, 10 godina. Pa ja, kad se vidi. 1.50 ima u prečniku. Ostalo na njem jedno 3 kubika betona, jedno 2 kubika drva, ali se to rasulo po putu i po njivama i tako da. Sad nam je prazan, sad nuk moramo ga s tim da uradimo drugi. Ja, ja. Da stavimo Milleru u kipu na njih. Na čipu, jel? Pa možda. Jel radi i Vito, je spalio? Gdje radi? Čak njemu je Vito mehanički ili ih naručni? Uzmi Aleksa, stavi ruku, tovari. To je to. On je koliko konja? 90, jel? 85. 85, da. Sve pišu. Evo to, ovo je 66. godište, evo sve pišu. 9000, 5, ovo je tam 5000. Če nije 5, nek 4,5. Aha, 4,5. Vazdušavaš kompresor? Da. S njim tu u rezervoar gdje mi stoji. Rezervoar, prva klasa. To je novije generacije. Pa nema nigde da se nađe. Aj nas piješ gori on je raz, he? Što ćemo gori? Ha? Pa donijeli smo. Ma ne sipamo mi to, sipamo pola vode i pola ulje, nema mi pola. Ima tablicu, neko da tuži zbog... Jes, tablica, molim da mi se zamagli kad bude. Jel? Aha, a ne vidi se, ne vidi se sve. Šta se ne vidi, bolo je mojom patito. Evo, zakaš to vidlo da vidi kak izlazi. Da, da će to vamo neku, neku šliju. O, mate, ja otrati u Boranju gore da, da se vozi. Nema ovdje, nema onda da se skoristi ovdje. To nema, pa kucaj prošli put protero kad sam digao ga u 2 metra među. A gde si išao ti? Međa, evo, volka kod ovo bagre na gordo od ove kruče. Ona je snima koš pa sa tik toča. Ajde, nemoj sratu, Aleksa, više, molim. Nemoj me nervirat sad da pomerim krvulje da te provozam. Pa šta spomerat? A čekaj, šta spomerat? Ideš ispod šljiva do. No taba me ja... A sad se... Ja, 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 ja. Prosim sad. Pa malo je sad pod adrenalina. Sagi to traje ide negdje tamo. Slagimo, brate. U, ko smo prošli pustoš? Pitaj rođa. A, u. Snimi trimerizaciju, snimi se ovaj krš ovdje. Evo, gotova vožnja. Ovdje malo ljuče se ženi, ali nije naprivala. Evo, gotova vožnja. Sad, trimer, a? Vidi, palite sad.
A nije zanim... Ima neko, ne pošalje diktum za onaj, onaj tam crveni fali nam od karburatora, dobija neku veliku turažu. Evo, treba diktum za ovaj trimer. Ko je ovo trimer? Šta je ovo? To ti je tursko, japansko, kinesko, crnogorsko sanje. E, za taj ako imate. Jer bi vam veoma zahvalno. Ostavit ćete... Razumije da popravi ovaj... Kompresor. Kompresor, nešto ga mučio, radi, a ne radi. Donijeli smo kompresor iz krupnja. Pustio da duva, neće da naduva. Mateo! Radi. Eto ga, naduvo već. Aha. Ej, Alex, Alex. Sutra... A to je ta kućica, ovdje se sad malo pije, pijucka. Nećemo da reklamiramo pivo, jezo se vidi. 14 kreveta ima. Ne, ne, može, može, ako će ovi zelena da nas malo poguraju, slobodno. Eto, eto, besplatna reklama, ali pod uslovom da pošalje Jelen Gajbu pivo, tako? Tako je. Eto. A na Gajbija piše dajci. E, može, ovdje da piše, znači ovdje da piše dajci gore nadstan Aleksa. Ne moram na Gajbija. Može i kamion. A sam ne bude Gajba pivo, jel? To je to.